Ona je definisana odlukom gradske uprave i generalnim urbanističkim planom. Koliko ja znam, koliko sam informisan, to je jedna parcela u tom novom naselju Senjak u ulici Kirila i Metodija. To je tamo negde kod škole Mladost. I sami ste u nekoliko navrata čuli od gradonačelnika u kojoj se fazi nalazi se ovaj projekat. Naime, ono što ja mogu reći i što ja znam, to je da je definitivno urađena projektna dokumentacija, da su definisani ovi građevinski preduslovi za početak radova i sada ovaj projekat ulazi u onu fazu iznalaženja finansijera, da bi se konačno i pokrenulo u tom praktičnom smislu sama izgradnja. U nekoliko navrata sam ja spominjao taj srednjoročni plan, pa mi postoje malo i degutantno da i dalje pričam o tome da je to srednjoročni plan, jer je to mnogo rastegljivo, ali iskreno se nadam da posle nekih prioritetnih projekata koji se završavaju u našoj sredini, da će i Dom zdravlja konačno naći svoje mesto među ovim projektima koji će se u dogledno vreme i realizovati.